Reci mi na početku kakvi su tvoji utisci o ovom turniru u Pirotu, da li si prvi put ovde i šta si zatekao ovde kod nas na terenu? Prvi put sam u Pirot. Pa dobra organizacija, sve je odlično, dobro su terene, malo vreme, malo nas nije bilo ono dobro, pala je kiša 2-3 dana, ali sežda terene su dobre, pa nastavilo se sve u normalni tek. To je to. Kakva su tvoje očekivanja od ovog turnira? Pa juče sam pobedio prvo kolo, sad ulazim drugo kolo, odigram. Pa vidjet ćemo, nadam se na što bolje. Kakva je tvoja pozicija na tabeli? Da ne znam. Sad sam 1100 na listi. Vidjet ćemo, nadam se da bit će bolje.